Filip Grbović, Horvatsko. Čekaj, moram iz ovog. Onda ideš u tranziciju kao što voliš. Kada radiš keglu reversa. Puštaš ga. Hvataš ruku. Odmah se osnoviš na očinu dopust. Ono, čekaj iz ovog. Izgled, to. Bam. Odmah se hvataš. Čekaj. To, vidiš bolje, zatvorio si oči sada. Vidiš koliko je bolje sad? Da. Dobro, znači iz ovoga. Sad čest. Dižeš se. Ideš odmah. Staje na noga. Tu. Kako sam stavio ruke ovako? Da. Jer zatvoriš ruku. Pokažeš nogu. Ovako mi ispadne da triceps imati malo. Da. I možeš da pokazati to i to. Da. I samo to. Viš kako si širi. Viš koliko ti je bolja poza? Kako ti neko nije tu kaže već? Zato kaj slike nisam to ništa ne vježbao ništa. Dobro, ajmo došli tu. I sad možemo ići u ovo. Ne znam kako ti stoji, jer možeš tu pozu. Bum. To će biti malo za nama. Ajde probaj. Čekaj za ovog, sviška. Iz toga, Dobro. jer ti agresivna pisma je emocionalna kako je. Da, emocionalno. Ok, onda može. Lagano, ful je lagano. Onda može. Ideš na tu nogu. Ova ostaje natrag. Da. Ova ti ide natrag. Ovo ostaje natrag. I sad, ovaj vrat ti ide dolje. Pogled ide dolje. Gledaj. Ovdje. Kako ću stati? Stvarno. Nasloni se na ovo. Ovo je samo stabilizacija. I gledaš prema ovdje. To. I sad imajte tendenciju ovu ruku. Držati bliže glave. To je odlično. Super ti izgleda ta poza. Brutalno. Gledajte. Odlično. Brutalno. To. Moram još malo noge pokazati. Bum. Dupla biceps. I onda možemo. Ili to da. To. I onda možeš. Moram ovaj prelaz sam izvijeti. Znači iz ovoga. Tako je. Tu stoji. Vidi, ova zadnja ruka. Da, gore. Krađa tu. Iza. A prednja. Ne, još malo. Arno te tuče tu. Bum. Još. Tu, tako je. Super. Znaš kako ti leđe izgleda, gledaš kasnije. Sve. Bum. Bum. I ako tu prođe minuta, i čao. Više ne znam koje nogu da stavim. Ovo kad stavim, Zadrži biceps. izađe mi više gore separacija. Znaš kako? Kukove ovako. Kao da se ono... Znači kaj, ako gurne kukove iza glavom se trbuh. Tu je problem i furiću i peri. Leo. Oni ga ovako stisli glavu. Gle sad. Moraš ga stisniti iz ovih ručnih. Ovdje ga stisni. Vidio sam to i kod pere isto. Probaj stisniti oblice. Gle. Ja ih stišćem dolje. Oblice izglede. Vidiš samo počne.
stišćeš iz ovog tu. Trebao bi ga stisniti, gle. Ti ga stisneš ovako. Da. Tu, iz boka. To. Uži struku odmah. Probaj, kukove, natrag. I nikad ne može zaboraviti minutu. I ne moraš im jako stiskati da pokažeš, samo je malo stiskaš. Vidiš. Ovdje ti izađe. Onda da odem ovako na stranu. Na koju nogu? Na lijevo. Jedno ću sakati lat, jedno lat. Sad, ovdje probaj napraviti ovo, ja sam nastavim na desnu. Dobro. Kao da si lat kad guraš na lat mašini, kao da ti ja držim ruku tu, gore sad. I vidiš kako sad izađe. Da. I na tu stranu se malo više nasloni i da ti lat izgleda. Tako je, vidiš, sad je ovdje crta, a ovdje izlazi lat ovdje. Ajde, kao da guraš ruke, vidiš kako se estetično izgleda. Vidiš? Da, pek. Ne moraš trbuhe tu nebitno, bitno da se otvoriš i da si pokažeš ruke i stisneš latove da vam imaju već. Ajde, probaj slozim. Ajde, da. Ja ti pratim na pogled ako zaboraviš, može. Kek bro, nemoj da tu, radi prstima, otvori se, to, radiš prstima, Ovo može da... levo, možeš tu se dići na prste, nemoj da leko držati od noge, gledaj kako da sedeš, ovo, onda možeš ovo, to. Sad iz te možeš lat spred, dum. Ja bi ovo, bez? Može, okej. Kako da nogi stavim tu? Ja bi ovo stavio, viš. Ovo. Meni to lijepo izgleda. Može. Ili tu. A i vidjet će mi se lože guzice, da. Dobro. Ja se nadam. Ako god ti je bolje. Ili to, ili to. Ovo mi fakat njima izgledaš. I tu se okreneš, lat spred, dupli biceps i čao. Imaš sve hladne poze. I sad zapiši na papir poze koje su ti dobre. Tranzicije nemoj zaboraviti. Da. I onda si zamišljaj gdje se vidiš kako ti je dobrije, u kojim od tih poza koje si zavisao. Da. Ovo mi je svaki mislim. Kada ste si mislili neću moći. To nisam ni probao. Ali ljudi ne znaju, kužiš, treba probati. Uglavnom, ova noga je uvijek tu, lakat prednji gleda sa strane, Tamo je a ovo. ovo Odlično. Hvala ti ću puno. zapiši, vidi šta ti stane u minutu i gledaj da završiš sa, ne znam, pozdrav uvijek fino, nemoj samo dotaći ružno. Hvala. To je to. Najbitnije mi je